Luka Vujević i Anita Stanojlović žestoko su se svađali u dvorištu, a on je bio na ivici sve vremena da odsvira kraj. Ja kad bih reagovao, kad bi bio bi haos i tad bi mogla da kažeš da sam ja folirant. Ako misliš da si više prošla u životu, treba da me poslušaš za neke stvari, rekao je Luka. Ne takmičim se ko je više prošao, a ne bih volela da sam prošla to što si ti, dodala je Anita. Ovo je kao da je on tebi u sedmici prebacivao za maturu, smešno. Kako ti kažeš da nemam potrebu da je vređam, govorio je Luka. Ja branim tebe i mene, njega sam volela, maturu nisam volela, mene je boleo za maturu, a njemu da se smijem, bilo bi da imam emociju. Svi su znali da nemam emociju u sedmici. Ja sad tog čovjeka ne mogu očima da gledam. Rekao je da će sve početi protiv mene, da mi se oduzme dete i ne mogu da ga podnesem. Pričala je Anita. Zašto sam ja nesrećan, pitao je Luka. Nesrećan si jer ne shvataš da ti grešiš. Bićeš srećan jer ja neću biti ovakva. Meni nije dobro, jedva ustajem iz kreveta. Meni se ne živi. Ti treba da vidiš zašto sam loše i da mi pomogneš, rekla je ona. Sama sebi treba da pomogneš, meni ovo nije sprdnja. Ja sam nesrećan čovjek, u pravu si da je zbog mene, poručio je Luka.